kućni budžeti uskoro će pretrpeti jak udar. Sve je izvesnije da će od 1. avgusta struja poskupiti gotovo 11%. 5 privrednih društava za distribuciju električne energije, među kojima i Centar Kragujevac, dostavili su danas Agenciji za energetiku Srbije odluke o novim cenama struje za domaćinstva i cenama korišćenja sistema za distribuciju struje. Vest o poskupljenju bilo kog proizvoda ili usluge nikad nije dobrodošla, ali i ova novost za mnoge stigla u vrlo nepovoljnom trenutku. Baš je mnogo. Do 2% nekako, jer mi penzioneri imamo i drugih dažbina. Pa verovatno nije prihvatljivo, a ne možete da utičete i nikako ne mogu da uđem u sistem obračuna. Šta se u stvari naplaća? Katastrofa. Zašto? Male su penzije. Teško se izlazi na kraj onako. A kamoli ove skupoće koje nas sad ovatuju. Moraju da mislim na nas potrošače. I ne ponašaju se lepo prema uradnim potrošačima. Šta da kažem, strašno. Oni uzimaju neki prosek plate koji prosek plate. Da li službenika ili iz ministarstva, narod je na ivici bede, siromaštva i šta više reći. EPS snabdevanje od Agencije za energetiku Srbije pre ovoga tražio još veće poskupljenje do koga ipak nije došlo, jer je agencija tražila uklanjanje svih neopravdanih troškova. Ukoliko bude procenjeno da su uslovi ovog puta ispunjeni i predlog bude usvojen, EPS snabdevanje će moći da podigne cijenu struje uz obavezu da pre primjene novog cenovnika 15 dana ranije o tome obavesti potrošače. Kako će i na šta prihod ostvaren poskupljenjem biti usmeren, odgovor nismo dobili.